Reći ćem najprej kako su očekivanja od predstojeće utakmice sa ekipom Kimki. Mi se spremamo kao i za svaku utakmicu da odigramo što bolje i naravno da ćemo ići na pobedu. Kimki jeste imao problem u prethodnim utakmicama, ali sad imaju pun roster, svi su igrači tu, tako da mislim da će njihova želja za pobedom biti još veća jer su, da kažem, usled problema sa COVID-om ušli malo loše u sezonu, tako da mislim da će oni gristi da dobiju tu utakmicu. Ti si već dugo u Zvezdi, pamtiš i neke ubedljive pobede protiv Kimki, ali bilo je, boga mi, onih ubedljivih poraza. Kakav je sada ambijent, koliko je različit u odnosu na te mečeve, koliko je Kimki možda jači nego što je bio u tim prethodnim sezonama? Stvarno imaju dobar roster, izuzetno centarsku liniju plus Šved tima, dosta dobrih igrača i mislim da stvarno ciljaju na ako ne top 4, top 8 sigurno. Opet kao što sam rekao, mi ćemo dati sve od sebe i idemo na pobjedu na toj utakmici. Si igrač velike energije, kako na tebe utiče ova činjenica da nema navijača, posebno ovde? A koliko je to olakšavajuća okolnost u gostima? Pa mislim da je to veća prednost kad mi igramo kod kuće, ako su navijači tu, jer stvarno nam daju vetar u leđa i uvek nam je neka dodatna energija sa tribina potrebna. Ali svima je isto, tako da potrudit ćemo se da nađemo tu potrebnu energiju za svaku utakmicu i jednostavno u ekipi, u našoj hemiji neko između igrača, da se podržavamo, da se bodrimo, da nosimo jednu drugu. Kako se ti lično osjećaš ove sezone? Koliko ti je drugačija u odnosu na sve prethodne? Je li ista košarka ili... Nije ista košarka, sale je stvarno drugačiji trener u smislu sve se radi do detalja, zna se šta se radi, svaka utakmica se priprema do najsitnijih detalja, uvek se ide na pobedu, uvek je energija prisutna, tako da mislim da je to jako dobra stvar ako hoćete nešto postignuti. Koliko je teško uskoriti njegove zahteve, poznato je da on menja igrače na 3-4 minuta baš zbog toga da bi ta energija na terenu. Jeste, ali to su zahtevi sve normalni, ništa to nije nešto nemoguće ili neizvodljivo. Jednostavno, dešavaju se greške, to je normalno, menja igrače, uvek će dobiti drugu priliku, nije nikakva to, da kažem, nikakav problem ako te izbaci posle greške. Može li Zvezda do pobjede u Moskvi? Naravno da može. Hvala i sreći. Hvala puno.